Boban Tolić i njegovi radnici ne mogu svuda da stignu, ali ako se bar malo razumem, mislim da je ovo propalo. Da se osušilo. Osušilo se i ovo. Ovo su poslednji trzaji. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Da li je ovo suvo ili... Mada evo, pogledajte s ove strane. Dobro, to je ranije. Tako je to u životu. Neko izađe na zelenu granu, a neko ne.